Poštovani gledalci, jer naravno svako ko gleda emisiju ko vam dade termin, on je i poštovan i priznat. I uvažen. I uvažen, nada sve. Dobrodošli u još jedno izdanje najgledanije emisije. Zašto najgledanije? Zato što je jedina emisija. Ovo ostalo se ne može tako ni nazvati. Pre nego što počnemo sa drugim delom novogodišnjeg programa, zato što ćemo mi novu godinu slaviti i u februaru, zašto bi se slavili novu godinu samo 31. decembra, tako? Ja moram da, odnosno ne moram, nego ću to učiniti sa velikim zadovoljstvom, pomenut ću dve stvari. Znaš da ja uvek imam neke lude kravate, neke neobične kravate, i postoji jedna žena koja kad joj saopštim ideju kako bi moja kravata trebala da izgleda, hvata se za glavu, ali uvek izađe u susret mojim ludilima i ispuni mi apsolutno, to jest pretvori u javu i stvarno svaku moju ideju. U pitanju je Marina Stevanović i njena firma Graver C. Mart, kontakt telefon 063-822-6759. I ono što je interesantno, oni se inače ne bave samo izradom kravati, već svih dekorativnih stvari. Izrađuju lampe, satove, lepe termašne, priveske, magnete, nakite i ostalo. Tako da, ukoliko želite neku moju kravatu ili neku kravatu koja već postoji na Facebook stranici, posetite Graver C. Mart i odaberite nešto za vašu voljenu osobu. Da li vi, koleginici, nešto imate da kažete? Kineska nova godina isto prošla, tako? Kada ona pada? Ona pada poslednjeg petka svake nedelje. Pa, pošto je poslednji petak ove ili svake nedelje, srećna vam kineska nova godina. Kineska nova godina. Am hao, kleo, čao, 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 cing, ming, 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 ding, cing. Elem. Pre elema, takođe ću nešto uraditi sa velikim zadovoljstvom. Moja drugarica i koleginica Drina Pešić, veliki pozdrav naravno za nju, a 19. februara u Muzeju Narodnog pozorišta sa početkom u 18 časova bit će izveden koncert pod nazivom Na vrhovima prstiju. Balerinice uzrasta od 3 do 7 godina igraće na popularnu dečiju i zabavnu muziku. Gosti su Milka Rajičević koja će govoriti o zdravoj ishrani, zato je nama i generalni prijatelj emisije My New Life, i dece iz škole pevanja Bojane Nikolić. Cilj ovog događaja, između ostalog, je probuditi svest o zdravom životu i stvoriti naviku kod dece za vežbanje. Hvala My New Life-u, jer mi zaista imamo jedan potpuno drugi Absolutno. I potpuno novi život, otkad je to prijatelj naše emisije. Ono što bih ja pomenula, iskoristila ovu zaista priliku, s obzirom da je zadnji petak ove nedelje, srećna vam kineska nova godina, a to je da se zahvaljujem Sokolovoj kafi. Nešto sasvim novo na našem tržištu. Neću ponavljati slogane koji su već dosadni. Moja kafa, Sokolova kafa. Ukoliko želiš da letiš, a drugarstvo nije ptica, ptica odleti, ali ako želiš da letiš, jer neke ptice nikad ne polete, pi Sokolovu kafu. Tu sa nama, a samim tim i sa vama, čak možemo vam zvati po uzećem ili DHL-om, hvala ti bako, sok od višnje. Hvala ti bako i... U prevodu višnjičica. Višnjičica odrodila, da. Uskoro i dekin kolač. Kolač koji nije mekan za razliku od bakinog. Znači, tako bakin, je. Kolač i tvrd dekin. Kolač. A sada numera, muzička. Nećem još sa muzičkom. Molim te bre da pustimo numeru, pa daj malo da razgalimo ljude, dosta nismo bre. Mi ljude razgaljujemo našom pričom, a muzikom popunjavamo... Aj, šta si hteo da, prisan prostor. Prazan prostor. Prazan prostor, dobro. Pošto puno imamo praznog prostora, mi moramo da rastavimo sa pričom. Dosta ima numera. Kratko samo da se zahvalimo Antić Nadi, a ja u ruci držim poklon koji je Zorana dobila, moja kod kuće. Ja sam Zorani večeras to uručio. Hvala ti, Nado. Nada je jedno divno biće. Sem što je žena istančanog ukusa, gleda našu emisiju i gledala našu predstavu, sad najiskrenije, ovaj prvi deo je oficijalni, jedna žena sa jednom predivnom dušom.
ne radi se samo o poklonima, radi se o tome da imamo novu rubriku Prosperitet dobrog, tako se zove. Mind Your Life. Zdrava hrana i smrznuti proizvodi. Patrisa Lumumbe 63, Salvadora Allendea 17 i Viteza Karađorđeve zvezde 50. Naše smrznute čarobne džekonije u vašem frižideru i rerni rešit će sve vaše kulinarske nedoumice. A za vrele dane spremili smo za vas led u kockama. Mind Your Life. Dobrodošli. Poštovani gledaoci, ovo je KVDT dnevnik. Zašto sam ovako obučen? Zato što šminkerka nije došla na vreme, kostimografi, stilisti i ostali, tako da sam ja rešio da uzmem stvari u svoje ruke i nadam se da ste zadovoljni, ovo je nova kolekcija 2048. A sada, naravno, ono što ste navikli, da vam kažem da je sponsor, to jest prijatelj naše emisije, kao i Kondade dnevnik, My New Life, držim u rukama i njihovu knjigu, odakle ću vam zapravo i pročitati vest koja je obeležila prethodnu sedmicu. Kako saznajemo, konačno će i ko kultura dobiti svoje mesto za koje su se borili godinama, odnosno borili su se njihovi predstavnici. U toku predizborne kampanje naši političari su rešili da obraduju sve poštovaoce, naravno koncertima koji pripadaju kulturnoj baštini, tako što ćete u februaru mesecu, samo malo da pročitam, znači desam sta, u februaru mesecu imat ćete prilike da odete na koncerte Šabana Šaulića u Padinskoj skeli i na koncert Ace Lukasa koji će se održati u Vorči na platou osnovne škole Jovan Ristić. Ono što je zanimljivo je, to je da će ovo možda biti i prvi put gde će se učenici udružiti sa prosvetnim radnicima i svi u glas zapevati veliki hit Ace Lukasa Belo oko mene sve je belo. Toliko od mene za večeras. Ej, šeki, šeki, tako ti ala, ha! Dovešću te šeki do prosjačkog štapa. Elem, konačno da zapevamo i za pojas ili da zadenete za to šta imate zapravo. Ali vidi, ti kad kažeš LM, to je ono LM, LM. Što bih rekao, a u stvari je LM... LM, restoran. LM. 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 Da. Žurka, kako, o kakvoj, mislim, možemo samo da sanjamo. Sanjamo. Da. Drugi deo žurke. Pa da počnemo. O žeži maestro. O žeži maestro. Opa je!
Veselo, veselo, krivo vam je što niste bili sa nama, pa mi smo vas sve pozvali što se niste, što se mala u obrazi, pokom je ti to dorazi, il po mami, il po tati, kaži dušo života ti. Moji dragane, niđe vino, nici voda, nici bolje vino, taj drugi deo. Nici vino, ni trakija, ni reci moja, reci moja simpatija. Viš, moja jeste, tvoja nije. Dobro da nemamo isti ukus, to je dobro. Pa to je dobro, kada sam imala isti ukus? Nikad, nikad. Ti voliš te krupne, ja volim ove sitnije. Sitnije, cile sitnije, pokaži mi najbitnije. Prvi poklon za večeras držim u ruci Imperiju Silvija Jung i neki tamo featuring Nenad Škundrić. Prvi, naravno jer imamo samo jedan promo CD, koji se javi na 063-736-1837, dobije na poklon ovaj lično moj CD sa potpisom. Jedan CD držim u ruci. Nije život jedan CD što si glava raz... izgubljena, da. Nije ljubav fotografija, da izbledi da se pocepa. Godine joj ništa ne mogu, još sam vjeran tebi Bogu. Udari se o scenografiju. Pa mi smo navigli da ti rušiš scenografiju, a ja si neću ovako... Nije ljubav scenografija, da izbledi da se pocepa, godine joj ništa ne mogu, još sam veran tebi i Bogu.
Uskoro ćemo najaviti Zoranin koncert, a ono što ja smem da otkrijem, to je, smem da otkrijem da ću ja biti specijalan gost i izvešću svoje tri najnovije numere. Šta izvesti? Odigrati. Učuj odigrati je. I to gost iz inostranstva, on će otići u Bugarsku ujutru i uveče dođe iz Bugarski samim tim šta gost je iz inostranstva. Jer realno, ti stižeš iz inostranstva. U cara... Jer mi lažemo nekog. Ne. Nikoga. Znači što ja ne bi najavljivala gosti iz inostranstva? Ti si u Sofiji i ujutru stižeš i stižeš na scenu. Na scenu u Carevom novom modelu. Tako je. Tako je. A sada jedna potpuno nova rubrika, ne znam šta ste hvatali, pošto mi zaista imamo jednu veliku ekipu koja broji 153 člana. I rekli su da imamo novu rubriku Paparazzo ulov. Da vidimo koga su oni to ulovili, živa ili ti živ nisam. Pogledaj. Aj pušte bre više. Fini ljudi, fino se ponaši. Možete da pustite ovo, ako nije problem? Mi bih vas zamolili. Jel možete? Hvala režija. Volimo vas mnogo, preslatki, šećeri ste. Ostavite kokice. Treba da kažem, da? Nisam u toku. Nije u toku. Nova numera Nenada Škundrića, Nisam u toku. Koju će peva? Hoćemo da otkrijemo koja pevačica peva? Naravno da ćemo da otkrijemo. Emina Jaković u duetu sa Erosom Ramazzottijem. Da, Ona radila dosta dueta, a sad radi sa Erosom. Mariah Carey prateći vokale peva. Pa ko bi drugi? Pa ko bi drugi nego Carey. A da, vi ste na Carey? Carey. A kako te zove Neca, jel? Ne Neca. Nego? Ove, Snežana. A zove te Snežana? Pa nekako... Sneg je opet. Puna patuljaka sam imao u životu. Pa onda kao dobro, Snežana. Sneg je opet. Sneg je opet Snežana, a patuljci nas dele. Sneg je opet Snežana, još kad smo se stili. Izvolite. A patuljci nas dele, De. Bože da, baš je reče, no, nekako romantično. Jeste. Kao što rekuh u prethodnom izlaganju, predstavit ćemo vam jednu novu grupu, repu grupu. Sad ili ćemo ih predstaviti u nekoj odarni? Ne, vidjet ćemo spot. Spot? Vidjet ćemo spot koji se zove Čisto sumnjam. Pa čisto sumnjam da ćemo ga vidjeti. Ne, ne slušajte njega. Mi, znate ovako, kada nas dvoje ne razgovaramo ili smo na domak tuče, on je Nenad Škundrić. A to ćemo na kraju da vidimo. A kada smo? Pa što ne bi ja najavila da ćemo mi to na kraju da vidimo. A i to što kažeš. Pa naravno, kad smo mi bili po redu i redoslovu. Nikada. Mi je već te lupetamo. Ti to za sebe kaže Mališa. Apsolutno! Pa reću vada da za Radu Đurić. kao što rekoh, band, novi band, novi spot, samim tim kad je novi band, moraju da imaju novi spot. U stari spot. Tako je. Veliki pozdrav za njih, neću mnogo o njima da vam pričam. Jer će se oni predstaviti svojom muzikom. Muzikom, tako je, to lepo je. Zašto sad? Ovo ni Njegoš ovako. Mali Vuk Stefanović Karčić. Njegoš, ovaj Karčić. O Berlusconiju, da ne govorim što nema nikakve veze sa Bukovskim. Bukovski. Jesam nekom, znaš da je neko napisao umjesto Bukovski, napisao Berlusconi. Ali dobro, na B je. Možda i Bregović. Možda je Bregović. Znaš, su oteli, odnosno obradili Bregovićevu. Ja molim obezbeđenje da opuzdate ovu ženu što bi se naslonila na rame. Ali što nam je zgodno obezbeđenje. Treba mi rame tvoje. Da plačem na njemu. Treba mi neko ko će da me smati. A ti si daleko. Ne mogu te dozvati. Novi band, novi spot, nova numera. Biće nam i gosti, dolaze iz Minhena, a naši, a njihovi, svetski, a naši, kako god, uživat ćete. Dobro, uživat će na kraju, ajmo ponovo malo u restoran, ajde, malo ajde, teatru. Znači prvo u restoran, pa onda na kraju ajde, ćemo, ajde. To što si ti najavila. LM. Ne može da živi, zna se, mi bez LM-a, LM bez vas, jer vi ste ukras LM-a i svi mi bez smeka, radosti, pesme, a toga ima najviše.
Moj živote, moja ljubavi, sunce se u suzi udavi, pa se spusti noć ko sudbina, da te sanjam, da te dozivam. Ne mogu da živim, hej ljubavi, nikad preboljena. Ja se više ničemu ne divim, zato pijem za ona vremena. Tiha patnja uvek bila si, mjesec se u vinu davi, sva nedarko bijela prašina, da te čekam, da te dozivam. Ja bez tebe ne mogu da živim, ej ljubavi kad preboljena. Ja se više ničemu ne divim, zato pijem za ona vremena. Zato pijem za ona vremena. Pozdrav za sve gledalce RTS-a. Ovo ona ide. To je to, skrivi dalje. Ali ono, ko vam dade zemlju? To moramo odmah. Ko vam dade zemlju? Da, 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 su nam dali, mi ga više ne damo. Jedno veliki golem pozdrav. Tišina, bre! Nek si rekao. Pozdrav za Cecinu čerku. Pozdrav i vidimo se nešto malo kasnije. Za pomolu svatba. Neka se mladi vole. Mamu, ne, mamu, ne slušaj ništa, mamu, ja se sve pitam. Ja ne gledam od slove, ne čekaj me ženo, ne čekaj me dome, vetrovi me lome, ja tera po slove, ne čekaj me ženo. Kome noćas treba gitara bez žica, kome treba čovek sa stotinu lica. I više. Kafana bez dima, pesma bez poema, kome treba čovek koji sutra nema. Agencija My Art BGD se bavi produkcijom najboljih i najgledanijih predstava i predstava za decu. Osvežite repertoar pozorišta u vašem gradu vrhunskim predstavama, vrhunskom produkcijom, vrhunskim glumcima. Srpska bajka, Štrumfovi, Porodica Kremenko, ko vama dade predstavu, imamo dojavu. Čekajući ministra su neke od predstava koje možete gledati u vašem gradu. My Art BGD, da vam daske i dalje život znače.
Salon lepote Mirjan. Venus Legacy. Preoblikujte svoje telo najnovijom nehirurškom metodom sa Venus Legacy aparatom. Topljenje masnih naslaga, redukcija celulita i zatezanje kože po najpovoljnijoj ceni u gradu. Već od trećeg tretmana jako vidljivi rezultati. Dermafrac. Isprobajte jedinstveni tretman mikroiglicama za podmlađivanje kože. Na teritoriji cele Srbije, jedino kod nas u Mirjanu. Da budete lepe od glave do pete. Salon lepote Mirjan. Tiki čik. Od masnice i pocipane arkade do prelepe mlade. U par poteza osjetite na svom licu hollywoodski glamur. Tiki čik. Profesionalni šminker. Tiki čik. Eto veselja, eto zabave, ludilo neviđeno na Medaku. Se kaže na Medaku ili u Medaku, nisam baš siguran s obzirom na to da nisam baš dovoljno obrazovan da bih se bavio ovim poslom. Pa vidi, ako si... Ako si ti normalan, ubio me Bog, ubio me Bog, ubio me Bog. Ne, dva puta da kažem. Pa to znamo. Na Medaku je ako si u helikopteru. Ja spavam tamo. A u Medaku ako ulaziš... Ulaziš ti, korak ti znam. Ulaziš ti, korak ti znam. Pređi do numera. Sada numera. Ma kakva numera, nemamo numera. Pa šta ćemo? Imamo puno prijatelja. Laguna, poklanja vam knjige. 063-736-1837. I posle mi nismo edukativne emisije, molim. Jel vi to nama? Jel vi to meni, molim. Da ne kažem šta se rimuje sa molim. Ha? Volim da te volim. Volim da sam samo tvoj. Ti si žena mojih snova. Ti si moja sudbina. Pozdrav za baka Višnju. Jeste, ali sad da poklonimo knjige. Koje? Tri knjige. Hodajući na rukama, što će Zorana raditi na koncertu, to je knjiga Miroslava Antića. Zatim... Preko Ilića. Nije Antića. Tajna istorija Miloševe Srbije, prvi put kao posebno izdanje, s obzirom na to da često pominjemo Vuka Karadžića u ovoj emisiji, i posljednja naša omiljena knjiga, Krv i sapunica, napisao Mladen Marković. Neka se vrata raja bar jednom otvore, za tebe i za mene daleke svetove. Duši tu na dnu.
Rubrika koju obožavate. To je rubrika kada ja špijuniram vaše društvene mreže, a onda palicu prepustim mojoj koleginici da komentariše ono što sam ja uspio da pročačkam na vašim društvenim mrežama. Tako da bih ja zamolio našu režiju da pusti prvu fotografiju, jer imam tri iznenađenja za Zoranu. Mora da pogodi ko se nalazi na ovim fotografijama. Fotografija broj 1, Zorana. Da li vidiš i da li prepoznaš ovu devojčicu? Crna lango. Glumica jeste. Početno slovo je... I žensko je. I žensko je. Malo li je, nešto pogodi, dobro. Evo da ti pomognem, početno slovo je G. G je ime, P je prezime. Ko se Predići? To je novinarka. Dobro, a ovo je glumica. Glumica. Pa proveravam da li znaš da je Koca Predić na Rekarke. Ja tebe u stvari proveravam. Bože, kako ne znam, završio sam u gostinsku školu. Znači, meni je logično da to ako je ime G. G, a prezime počinje sa P, P. Da je... Eto, logično. Znaš kako kaže Zdravko Čolović, gori vatra... Čolović! Čolović! Ne, Tomislav je Čolović, Zdravko Čolović. Asocijacija pusti mačora. Gori vatra, a... Sad na... E, znači, gori... Gori još i sad. Pa ko je to? Više će pomoći. Šta sad gori? Šta ima veze sa gori? Pa gori, počinje ime Gori... Gorica? Gorica! Sa Popovi! Bravo! Još to je lepa slika, čovje. Ovo je... Ej, svaka ti čast što si pogodio. Pa ja kad špijuniram za tri medalje. Da, pozdrav za Goricu. Goricu, eto. Gorica, mi te volimo. Idemo na sledeću fotografiju. Da li znaš ko se ovo zakamuflirao? Zorana, ili ćemo... Kojim zanimanjem se bavi? Pjevač. Pjevač... Numera, mislim, koje muzike? Izvodi jazz? Pa, pripada Grandovskoj filharmoniji. I, inače, jako te voli. Često se slika s tobom. Sava Perović. Br, kako si to? Šećer. Pa bravo! Pa nema njih mnogo koji me vole. Znam da me voli Sava. I čak nisam sigurno da ih ti da me voliš. Ja ne mogu očima da te gledam. Znači, da upišemo Sava Perović... Te jedan od redkih koji te voli. Da, u stvari jedino on me i voli. Šta da mu poklonim? Ali dobro, bolje iko nego niko. Javi se, poklonit ćemo ti nešto. My new life, smrznutu papaju dobijaš. Dobijaš. Banane. Peroviću, banane smrznute i papaju. Malo li je. E, bravo što si pogodila Savu Perovića. I treća, poslednja fotografija za večeras. Koje li je ovo? Zanimanje je. Ja mogu da ti dam jednu asocijaciju samo? Ajde, bavim se. Jesi se kupo? I ja, Aleksandar Filipović. Bravo! Sad ne mislim da čovjek je pedantan i uredan, nego samo ima jedna anegdota gde smo mi bili u Vodicama. Čovjek izlazi... Mokar, potpuno. Potpuno, pa kako... Pa kako iz mora? Kako izađe iz mora? Su! Potpuno su, da. Tu su bili Živojin Krstić, naš dragi prijatelj i novinar, Čedo Jovanović, Katarina
Obradović, Obradović, naša lepa Kaća, Nana i ja postavim zaista legendarno pitanje, jesi se kupao? I eto, ali vidiš kako sad ono mogu i da pogodim. Je tako, Čeda? Možeš. Čeda Radiša, koji upravo hoće da napusti kadar. A da napustit ćemo vi... kuda će ići. Ajde, idi putem... Kuda idu mačke kao ja? A, pozdrav naravno i za Aleksandra Filipovića. Odlaziš ti, korak ti znam. Znači, Šveps nam nije sponsor, ali jeste Majenja u live. Pozdrav za Sašu Aleksandra Filipovića. Filipovića, mačka... Sneg je opa, ne, ne. Ej, moj Saša, ej, moj Saša. Gde je sada, sada ljubav naša? Reci, Saša, ej, moj Saša. Čuti, moj dečeće plavi, nek tvoja kosa plava. Na rastoku uspomena spava. Inače, plava naročito. Ovako ćemo se pojaviti sledeći put u tabloidu. Da. Saša, hoćeš nas primiti ovako u tabloidu? Neka bude tema ludi među nama. Tako, klini glavom ako ćeš nas pozvati. Hoćeš nas pozvati? Hoćeš, Evo, stižemo. Evo ti ruke. Evo. Obe. Hvala ti. To je bilo sve kada je ova rubrika u pitanju. Idemo nešto da pogledamo pa se vraćamo u studio. Ovo je prilika. Svako dobro. I pospretite. Merkur u Vrnjačkoj banji. Oaza mira koja pruža i odmor i opuštanje i proveru zdravlja. Medicinski i spa centar Merkur. Mir i opuštanje uz kontrolu zdravlja. I brbotanje vode. Odjavit ćeš me ti, odjavit ćeš me ti, ne može srce moje, nemaš se da operost. Ako je ljubav pjesma, hajde da pjevamo. Ako je ljubav igra, hajde da igramo. Ako je ljubav Baba Višnjin sok, nešto sasvim novo na našoj državi. Ja znaj da nije. Da. To. Šta da nije? A šta stvarno kažete? A znam da nije, nekad razmišljam da znam da nije. Ali znam da nije. Sjeti se. Kocka! Kocka! Pa se ukoliko nemoj znate kocka. Pravilnu reč, a znam da nije, javite se na 0637-361837. A znam da nije šta? Nadovežite se. A znam se. Da nije šta. Šta? Samo pošaljite na Lokal 200, a znam da nije šta. I sve da. Ide u humanitarne svrhe. Svrhe i dobijete paket City Recordsa i naravno Jugotona. Tako je. A boga mi ne dobijate samo to, nego i pregled. Mada i predlog. Na naš predlog. Pregled kod psihoterapeuta, ukoliko ste to uvijeli. Jeste, a sad da se uozbiljimo, zaboravili smo nešto da poklonimo našim dragim gledalcima. Šta bre? Javite se, odnosno samo jedan da se javi, poklonjamo paket smrznutih proizvoda tako prijatelja je. Naše emisije My New Life. Kakav je to proizvod? Kako je on smrznut? Ja sam razne smrznute proizvode vidio. Ali ovakve? A ova, jesi vidio nekad slično smrznut proizvod kao u našeg prijatelja My New Life-a? Ne. Pa ja da poklonim onda tebi to. Hvala prijatelju. Ništa. Ne, evo. Ne poklanjam ovom. Ja hoćeš ne pokloniti stvarno. Ej, ajde čestitam. Srećao sam papaja. Ali onda nije smrznuta, izvini. I to bi bilo to... Što papaja nije smrznuta? Pa što neke smrzne. Pa ti ćeš da je smrzneš. Da. Smrznuću je. Ja. Za sam kraj upravo slušamo taj novi bend s novim spotom koji će se predstaviti sa svojom novom pesmom. I oni su naravno šta? Ljudi iz Trčanog ukusa i su premijeru želeli gde u emisiji ko vam ne da termin. Zato što već koliko sutra će to biti milionski pregled i znamo iz iskustva. Jeste. Nenad Škundrić i Silvija Jung. Jeste. Onog momenta kako su postavili numeru, a bila premijerno izvedena gde u KVDT-u. To planulo na pa to, pa to je planulo tiraž na internetu. E, to. Znači to se gledalo, pa pregledavalo, pa se šerovalo. E, kad si ti bila mala. Pa se lajkovalo. Kad si bila mala. To je bilo nedavno, da? Jesi pušila grisine? Ne. Ja sam uvek tako sa društvom, nađemo se mi i kao taj ko. Ja sam uvek govorila smrt duvanu. A dobro, ja pušim grisine. I to bi bilo sve za večeras. Pogledajmo spot za sam kraj. Želimo vam zaista svako dobro. Jer danas, kad vas pitaju kako ste, pitajte se da li vas iskreno pitaju, oni vas i ne slušaju šta a vi govorite. Koga briga kako koga ste briga, vi. Koga briga ko je kako, a nas je i tekako briga. Briga kako ste vi. Jer vaša sreća je naša sreća. Da, a naša nesreća je i vaša nesreća. Evo, gasili ste ga ovdje skroz. Spot. Fuck.
ukidam civilo, narkotici gudra. Teo bi da ideš negde, ali kome i kuda. Grad koji mnogo uzima, a premalo pruža. De svaka mala je kurva, zaraza, oča i tuga. De je puno lopova, isto toliko pandura. De misliš da možeš da uspeš i dalje si nula. Klinci grizu, ludnica, pa kao bruda. Bolje beži odavde ili leđa ti čuva. I svako sprema na sranje, ne želiš hodati tuda. Sve miriše na smrt iz svakoga ugla. Bog je otišao odavde i ne pomažu čuda. De svako juri za hranom, u crevima rupa. Isprani mozgovi, bencedin se guta. Juriš za prokletom kintom od danas do sutra. I sve se vrti u krug, možda ćeš uspeti drugar. Reći ću ti srećno, brate. Ali čisto ja sumnjam. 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 Sumnjam. Ali čisto ja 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 sumnjam. Pesna su braća. Ne tripuj da si idol, ulica praksa. Saslušaj sada štivo, jer blok je kazna. Ti moraš biti pilot, lako se pada. Snađi se, skuplja život, zakone vlada. Staleži jasni, luđi jebe, jaček to vidi se po faci. Dok liju suze, jauci strašni. Sve se lako čuje i odzvanja u glavi. Video nešto, bolje to sakri. Jer bit će kasno i ko će da te spasi. Pucanju noći, krvi je svuda. Donesi genje pa dobri smo mi sutra. Štangla u ruci, spremni na pokret. Ne želiš najgore, upoznat ćeš odred. Ti sada bežiš, srce ti lupa. Šansa 50-50, ali čisto ja sumnjam. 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 Sumnjam. Ali čisto ja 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 sumnjam. Sumnjam. Ali čisto ja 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 sumnjam. Ali Come on, daddy, tell me. Come on, daddy, tell me. Come on, daddy,